Mi jesmo spremni, imamo ovu našu mehanizaciju, imamo tu naše partnere koji nam u tome ispomažu, pre svega mislim tu na šumsko gazdinstvo koje nam radi veliki posao na u Visoku, na delu Stare planine, Rsovci, Dojkinci i taj deo, oni gore imaju svoju mehanizaciju, oni to rade, mi to samo uredno platimo i normalno bit će još neki podizvođač ako budu veliki snegovi, a najava je, i zbog toga sam želeo sada da o tome malo pričamo, najava je da će zima biti vrlo hladna sa dosta padavina, posebno u januaru mesecu sa temperaturama od ispod minus 15, znači niže od toga, sa olujnim vetrovima, što znači velike nanose, smetove, posebno u tim višnjim delovima grada. Pa smo mi, eto, ja sam vam prošli put rekao, mislim da imamo negde oko 78-80 tona soli, zbog toga smo se to malo svi plašeći kupili još 25 tona, tako da prvi put ulazimo u zimu sa preko 100 ili oko 100 tona, ajde neka bude soli, dakle spremamo se za tu najavu, da će se desiti, znaju meteorolozi da nekad i pogreše, ali je najava da će zima biti oštra sa puno padavina i mislim da ćemo, ako tako bude, imati dosta obaveza, verovatno i dosta problema i mi ćemo, eto kažem, spremno dočekati, truditi se, raditi sve što možemo, ali opet stoji ta molba da se ima razumevanja, pitanje je da li će se tu moći baš za neko kratko vreme, za sat, dva, pet ili sedam sati pročistiti putevi, tako da opet to razumevanje od strane građana i normalno moja uvek je molba kada je zima u pitanju, veliki oprez i ljudi, dajte da se prilagodimo tom vremenu koje nas očekuje.